Predsednik Srbije Aleksandar Vučić u pratnji ministra odbrane Aleksandra Vulina obišao je renovirane učeničke sobe, čitaonicu i ostale prostorije internata Vojne gimnazije u Beogradu, u čije renoviranje je uloženo oko 32 miliona dinara. Nakon obilaska Vučić je istakao da je zadovoljan urađenim poslom na renoviranju tih objekata uz poruku da je došlo bolje vreme za Vojsku Srbije. U svakom slučaju došlo je neko drugo vreme, neko bolje vreme, video sam ovde mlade, odgovorne, ozbiljne ljude koji računaju na svoju budućnost i došao sam danas da pozovem ljudi iz Srbije, jer ovde mogli ste da vidite uglavnom decu iz siromašnijih porodica ili ne uvek najbolje stojećih porodica, posebno sa juga Srbije, da dolaze, da dođu, zato što ih čeka dobra budućnost u Vojsci Srbije, posle ih čeka odlazak na akademiju, da dođu da vide kako je čisto, kako je uredno. Dogovorili smo, popravit će se kvalitet i hrane, primanja će im biti veća, stambeni problem će moći najbrže da reše. Tako da dobrodošli u Vojsku Srbije i mi smo morali bukvalno iz pepela to da podižemo i mislim da smo uspeli. Govoreći o razvoju Vojske Srbije, Vučić je istakao da će svi građani Srbije već početkom sledeće godine videti velike promene na bolje. Pre kraja godine ili početkom sledeće godine svi građani Srbije moći da vide velike promene u Vojsci Srbije što se tiče tehnike, oružja i oruđa. Sve mnoge stvari o kojima smo pričali konačno će biti u našem posedu i građani Srbije će moći da vide koliko je naša vojska snažnija, jača nego što je bila ranije. U svakom slučaju želim da ohrabrim sve starešine, da nastave da se bore, da gradimo decu i njihovo znanje još snažnije, još energičnije, jer baš kako piše ovde na ulazu u Vojnu gimnaziju, znanje je naše oružje, da u to uložimo i onda sam siguran da nemamo bojazni za budućnost. Odgovarajući na pitanje novinara u vezi sa protestima dela građana zbog cena goriva, predsednik Srbije je naveo da u Srbiji ne postoji nikakav haos. U Srbiji ne postoji nikakav haos. Niti će postojati. Postoje ljudi koji misle, političari koji misle da pošto ne mogu da pobede na izborima i ne mogu da narodnom voljom dođu na vlast, političari i tajkuni, dakle, koji žele da na bilo koji drugi način se vlasti dočepaju. Poneste im para, opljačkali su mnogo. I Đilas, i Jeremić, Šolak, Mišković, svi oni zajedno. I svi oni imaju medije, to im je karakteristika. I svi oni moraju da pronađu način da se dočepaju vlasti. I sad vi pričate o tome, jao i mi smo najgori u regionu, pogledajte nam cenu benzina. A ja sad hoću narodu da kažem, prvo ljudima koji tu nisu zbog tih tajkuna i lopova, već koji su tu, a njih je ne preveliki broj, da im kažem da je posao vlade da gleda šta, kako i na koji način može da uradi. A kako to da niko ne izađe, recimo u Bosni i Hercegovini, da protestuje zbog cene hleba? Ili kako to da ne kažete, alal vera Vučiću, imamo najjeftiniji hleb ubedljivo u regionu, mi i Bugari. Bosna i Hercegovina ima 70% višu cenu hleba, koja ima niže penzije i koju smo sada stigli po visini plata i za 3 meseca ćemo ih prestići. I bit će samo jedna zemlja sa prosečno višim platama u regionu od nas. Vučić je istakao i da nije važno mesto gde bi se održala konferencija o rešenju situacije u vezi sa Kosovom i Metohijom, već sadržaj predloga. On je izrazio uverenje da će pritisak na vlasti u Srbiji rasti u narednom periodu. Bićemo pod velikim pritiscima, a oni koji žele na različite načine da i Srbiju slome, pokušavaće da to urade iznutra da bi oslabili našu pregovaračku poziciju i da bi nam rekli pogledajte šta smo sve u stanju da vam uradimo, šta smo sve u stanju da vam napravimo, da biste, pri čemu ne mislim da ovo ima veze sa tim, mislim na neke druge stvari u budućnosti, jer dok je srpska vlada i dok je srpski predsednik snažan, teško je vršiti tako veliki uticaj ili ako hoćete bilo kakav značajni uticaj na odluke koje po tim pitanjima možemo da donosimo. Na kraju obilaska renoviranog dela internata Vojne gimnazije, Vučić je kazao da mnoge stvari u Vojsci Srbije moraju biti bolje, ali i da je evidentno da je stanje u našim jedinicama daleko bolje nego u prethodnom periodu.